U pravno-poslovnoj školi u Nišu održano je republičko takmičenje u simulaciji sudskog procesa. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić iz Stare Pazove osvojila je visoko drugo mesto. Sudija Jelisaveta, tužilac Jelena, branilac Anđelija, sudski veštak Maja, svedok oštećena Dejana i okrivljena Lana pokazali su izuzetno znanje, spremnost, snalažljivost i profesionalnost. Pred devojkama je bio zadatak krivično delo teška krađa. Kad smo dobili taj zadatak, stvarno nam je izgledalo vrlo teško i izazovno i stvarno nismo znali da ćemo postići drugo mesto grupno, ali posle kako smo uvežbavali više puta, stvarno nam je super išlo. Zadatak je sam po sebi u principu težak, zato što smo mi učenici četvrte godine pravnog smjera i većinu tog gradiva smo prvi put videli pred takmičenje, zato što to nije nešto što bi trebalo da radimo u srednjoj školi, uglavnom se radi na fakultetu. Morali smo da se upoznamo i sa parničnim i sa krivičnim postupkom kako bi to sve moglo da se spoji u tu jednu cjelinu. Ušli smo u to, nismo očekivali manje više nikakve rezultate, više smo išli da bi se družili, da bi se upoznali tamo sa učenicima iz drugih škola, pošto je takmičenje bilo na državnom nivou i tako da smo sve u svemu stekli jako lepo iskustvo i onda su usput kroz svu tu spontanost nastupili rezultati. Staropazovačka škola se prvi put oprobala u nadmetanju ove vrste i pored jake konkurencije iz čitave Srbije izborila drugo mesto. Mentorka, profesorka pravne grupe predmeta Jelena Barjaktarević rekla je da se radi o odgovornim devojkama koje su pokazale jasnu inicijativu za ovaj ozbiljan poduhvat. Pretres je bio organizovan tako da u pola sata mora celo, znači da se izvede u celini, što bi značilo da sve faze postupka moraju da budu upakovane u tih 30 minuta, što je po prilici ambiciozan poduhvat, ajde za potrebe simulacije, tako to bilo organizovano. Što je značilo da stvarno mnogo dobro moraju da savladaju ta pravila. Moram da kažem da negde postojala je svest u tome da su devojke dobro pripremljene, da su ozbiljne, da su snalažljive, da su bistre. Mislim, one su na kraju ta pravila koje su naučile tako dobro primenila i u nekim okolnostima koje možda i nismo proradili, jako su se dobro snašle. Prosto svoj deo su odradile više od maksimuma. U pojedinačnim ocenjivanjima Anđelija je bila izvrsna kao branilac te je zaslužila prvo mesto, dok je Jelisaveta, također briljantna u ulozi sudije, osvojila drugo mesto.